Plavka odlazi. Pogodite kosom. Squeak, squeak, squeak. Zariđa li točak? Ne. Squeak, squeak. Praviš se da plačeš. Ne. Hajde, Plavka. Ti ovo znaš. Šta to Medonja glumi? Plavka? Squeak, squeak. O, on je miš. Da, bravo, Plavka. Sad si ti na redu. Ti si ptica. Oh, to je lako. Šta ta ptica radi? Ta ptica migrira kao i svi njeni kljunasti drugari. Migrira? O, migracija je doba kada ptice odleću u daleke, tople predele. Poput dugog odmora. Brčkamo se u moru, igramo se u pesku i jedemo slatko tropsko voće. Zvuči divno. Wow! Ispričaj nam sve, Plavka! O, pogledajte, moja drugarica Mija! Juhu! Da li mi migriramo? Mislim da mi ne možemo. To mogu samo ptice. Kva, kva! Kreni sa nama, Plavka! Treba da migriramo! Kva. Znam! Kako da ostavim prijatelje? Razumeće! Zamisli šta ćeš sve da propustiš ako ne kreneš! Squeak, squeak! Pogodi kosom! Miš, razume se! Ja nisam miš! Ja sam Medonja koji se pretvara da je miš! Mnogo smiješno, Zekane! Hoćeš da si igraš? Ne mogu! Imam neke obaveze! Plavka, jesi li dobro? Šta se događa, Ružo? Mislim da nas Plavka napušta. Mislim da želi da migrira. Ne može da nas ostavi. Ko će onda da me budi onako rano ujutro? A njene magične moći? Postoji jedno rješenje, a to je da ubedimo Plavku da ostane sa nama. Kako? Slušajte, evo šta ćemo da učinimo. O, šta da radim? Želim da migriram, ali ne mogu bez prijatelja. Odlično! Spremni smo? Da! Počnimo misiju Egzotični odmor! Tu si, Plavka! Propustit ćeš svoj let! Let? Mislite na moje jato? Ne, danas putuješ s Banetom, Plavka. Ovuda, gospođice! Kuda to idem? Vidjet ćeš. Zaveži svoj pojas i pripremi se za poletanje. Drži se, Plavka. Uskoro slećemo. Ali ovo je igralište. Ovdje dolazim svaki dan. Ali ne u avionu. Pogledaj okolo. Dobrodošla na plažu, Plavka. Ej, ovo je najlepša plaža na svetu. Au! Ups, oprosti, Plavka. Ležaljka se pokvarila. O, vidi, stigli su kokteli. Hvala ti, Zekane.
pa ću reći konobaru. Ups! O, ne. Oprosti zbog toga, Plavka. Zašto se ne bi malo opustila dok ti Zekan ne donese drugi koktel? Ah, ovo je fino. Rau. I udobno. Spavaj mi, spavaj, ptičice ti. Tvoj meda će dati peruši. Medonjo. A ptičica će da spava. Medonjo, ne. Spavaj mi, spavaj. Plavka. Bravo! Plavka! Na sigurnom si, Plavka. O, ništa strašno. Nismo ovako sve zamišljali. Ako nešto s mesta ne učinimo, Plavka će zauvek da ode od nas. Oprosti, prejako sam te ljuljao. Jesi li dobro, Plavka? Da, dobro sam. Hoću reći, nisam baš sigurna. Imam vrtoglavicu. Ovo će da ti pomogne. O, hvala ti. Malo ću da se odmorim. Plavka, tvoj odmor još nije gotov. Zar nije? Molim vas da ostanete na svojim mestima i ne skidate pojaseve. Sa tvoje desne strane je igraonica gde se uvek sjajno provodimo. Jesmo li konačno stigli? Sa tvoje leve strane je Lola, egzotični kedar. Zdravo. Nigde na svetu ne postoji drvo poput Lole. Ona je posebna. Pogledaj. Moje grane zveckaju. A kao cimbala. Stigli smo? Ne još. Treba da guram uzbrdo. Mnogo je teško. Bane, pomoći ću ti. Ovde ćemo da jedemo egzotično voće. Ružo! U pomoć! O, ne! O, Plavka, jesi li dobro? Žao mi je zbog ovog truckanja, Plavka. To je bilo brzo. Hajde, Plavka! Vreme je da krenemo! Napušta nas. Doviđenja, Plavka. Ništa nije isto bez Plavke. Neće biti veselo. Ni magično. Stvarno mi je žao, drugari. Dali smo sve od sebe. To sam ja! Plavka! Zar nisi migrirala? Šta? Da vas ostavim. Gde bi mi drugo bilo tako zabavno sa tako divnim prijateljima? Wow! Ne bih bila nigde drugo. Ovo je sjajno mesto za migraciju. Zar ne, ptičice? Pozvala sam ih sve u posetu. Ovo je moj dom, drugari. Tipično za Plavku. Kako su krila aviona otpala. I ja bih volao da putujem na daleka mesta. Kuda bi to putovao, Zekane? Išao bih na neko zabavno mesto. Na mesto gde ima mnogo ukusne hrane. Ja sam velika gladnica. Znam kuda bih otišao. U igraonicu! Na čaj! Ha, ha, ha!
Medonja i sneg. Poslednja. Wow! Dobro je da smo iskoristili sneg. Vidi kako je lepo vreme, Zekane. O, nema snega! O, sneg se istopio. Nema više snega! Nažalost. Hajdemo. Pokazat ćemo ove fotografije drugarima. Ali hteo sam da napravim Zeku Belića! Zbogom, snegu! Do sledeće zime! Proleće! Super! Zdravo, Ostoja. Vidi šta imam. O, divan album, Ružo. Sjajno izgledamo. Krodvanje! Srećan sam što je konačno došlo proleće. Sve je procvetalo. Snaško se istopio. Skoro da je nestao, jel da, Zekane? Zima je iza nas. Bio je divan, Sneško. Bio bi još bolji da je bio Zeka. Sledeće godine, Zekane. Gde je Medonja na fotografiji? O, da. Medonja je spavao. Nismo mogli da ga probudimo. O, da. Medonja uvek spava kada je hladno. Hajdemo, Zekane, da pokažemo fotografije Banetu i Stani. Vidimo se, Ostoja. O, odlično sam spavao. I veoma dugo. Pitam se šta su drugari radili. Nadam se da nisam nešto propustio. To sam ja na sankama. A mi se igramo u snegu. Sneg je bio tako mekan. Evo tebe, Zekane. Zekane, šta to radiš? O, ništa. Ne mogu da napravim Zeku od peska. Ali najuzbudljivije je bilo... Grudonje! Plavka nas je pobedila. To je zato što sam najbolja. Niko se ne grudva kao ja. Medonja je stigao. O, da. O, to sam ja. Rekoh, zdravo. Medonjo, budan si. Jesi li dobro spavao? Pogledaj naše fotografije u snegu. O, sneg? Padao je sneg. O, da li je padao sneg? Zar si ti sve prespavao? Sneg je bio ovoliki. Grudvali smo se i sankali. I napravili najvećeg sneška na svetu. O, pa ti nikada nisi video sneg. Ne. O, snega je bilo svuda, posvuda. Bilo je sjajno, bajno, fantastično. Zar nisi hteo da nam se pridružiš? Nisam znao. Spavao sam, drugari. Nema veze, Medonjo. Pokazat ćemo ti sneg. Pogledaj fotografije. Pogledaj plavku na sankama. Wow! E, tako sam srećna. Svi smo se sankali. Hteo sam da napravim Zeku Belića. Obožavam sankanje. Tako je uzbudljivo. Volela bih da stalno pada sneg. Da, zima je najbolja. O, ja to nikada neću saznati. Medonjo? U redu je, Ružo. Nisi ti kriva što sam spavao. O, sigurno vam je bilo zabavno.
pokazat ćemo kako je zabavno na snegu. Zaista? Ali, Ružo, sneg se otopio. Radit ćemo sve što bismo radili u snegu. Hoću i ja da se igram u snegu. Zanimljivo. Hej, pesak je poput snega. Da, možemo da pravimo anđele u pesku. Anđele u pesku? Lezi na leđa i polako maši rukama. Mnogo je teže nego u snegu. Nije tako mekan. Uživancija. Šta ste još radili u snegu? Hajde da napravimo Zeku Belića. Ja bih da radim ovo. 1, 2, 3, kreni! Izgleda da sanke ne idu po travi, deco. A Sneško Belić? Prvo da se sankamo. Treba da bude klizavije. Znam! Točkovi! Hajdemo! 1, 2, 3, kreni! Barem se pomeramo. Ne vredi. Ne mogu više da vučem. Tako je vruće. Oprosti, Medonjo. Sve smo pokušali. Uopšte nije isto bez pravog snega. Ne brini se, Ružo. Dali ste sve od sebe. Možda i nisam mnogo propustio. Tako je. To je samo sneg, ništa više. Samo sneg? Kako možeš to da kažeš? Bilo je magično. Ups, ne baš magično, već jednostavno bilo je predivno, zaista. Hvala, drugari. Sve ste učinili. Ali, ako nema više snega... Kad bismo samo napravili sneg. Stvorit ćemo sneg! Tako je! Molim te, pronađi Medonju i dovedi ga u voćnjak. Imam jednu ideju. Sjajno! Hajde, Zekane, stići ćemo na vreme. Na vreme za šta? Ispričat ću ti usput. Zakasnili smo. U redu je, Zekane. Imamo dovoljno. Ali treba da požurimo. Srećno, Ružo. Hvala, Ostoja. Ruža i Zekan stižu. Mogu li da otvorim oči? Ne još. Sad. Cvetni sneg. Doneli smo ti ovo. To je sve što je ostalo od snega. Hladno je. Šta je to? To je sneg koji je ostao od Sneška. Moja snežna grudva. Hajde, Medonjo, baci je. Suviše je dragocena za grudvanje. Ipak ću da je sačuvam. Ali istopit će se. Nema veze. To je najlepša stvar koju sam dobio u svom životu. Hvala ti, Ružo. Grudva! Ups! Pogodio si! Juhu! Meni je baš drago što je Medonja video sneg. Zar ne, Zekane? Zekane? Evo me! Medonja je imao poslednju grudvu, a ti si izgleda... Poslednji Zeka Belić! Pravimo robota.
Rao! Ne, ne tako, Zekane. To stavi ovde, a ono stavi tamo. Pomoći ću ti, Zekane. Zašto hoćeš da napraviš robota? Roboti su sjajni, Ružo. Uradiće sve što im kažeš da urade. Može da mi napravi užinu i pospremi nered u sobi. Mogu li da čiste gnezda takođe? Mogu da urade šta god poželiš. Juhu, ima li koga? Zdravo, drugari. Hoćete li napolje da se igramo? Oprosti, Stano. Treba da napravimo robota. Robota? Recimo. Volo bih da imam pravog robota. Ili, još bolje, da napravim Zekanobota. Veoma lako. Ne brini, Zekane. Napravit ću najboljeg Zekanobota na svetu. Pomoći ću. Veoma sam kreativna. Hajdemo, Bane, na posao. Kako se roboti kreću? Ovako. Pogledaj, Medonjo. Možemo da ga pokrećemo s pomoć ovog automobilčića. A glava lutke će dobro doći za glavu Zekanobota. Ovo će biti veoma zabavno. Šta tu radiš? Samo ga olepšavam. Nije istina. Uništavaš ga. Ne želim da pravimo robota od ukrasnog papira. Nisi u pravu. Šta ti kažeš, Medonjo? Nisam baš siguran. Oboje imate sjajne ideje. Jedva čekam da vidim Zekanobota, Ružo. Dosta, uništavaš ga. Pšt, slušajte. Ali ulepšavam ga. To je moj Zekanobot. Hajde, Zekane, da vidimo šta se to događa. Dosta! Šta to radite? Ružo, Zekane, drago mi je da ste ovde. Recite nam čije su ideje najbolje. Da, jer Medonja ne može da se odluči. Sviđa mi se ovaj deo. I točkovi izgledaju sjajno. Ovo će da bude najbolji Zekanobot na svetu. Ali čije su ideje najbolje? Oboje ste sjajni. Jedva čekam da završite. Ali Stana ga je upropastila. Banetov robot izgleda kao čudovište. Nije istina. Vidjet ćete ko je najbolji. Napravit ću svog Zekanobota. I ja. Medonjo, možeš li da mi pomogneš? Hajde, pomozi mi, Medonjo. Ne. Neće biti nimalo zabavno. Ne brini, Medonjo. Znam sve o robotima. Savršeno. U redu, Plavka. Možeš da pogledaš. Šta misliš? Tako je ružan. Može li da bude lepši? Znam šta ti treba. Odmah se vraćam. Medonjo! Zdravo, Bane. Napreduješ li? Plavka kaže da Zekanobot treba da bude lepši. Ali ne znam kako. Pomozi mi. Ne mogu. Zbog čega? Ako pomognem tebi, to nije fair prema Stani. Ne mogu da vam pomažem. Žao mi je, Bane. Juhu! Pogledaj ova perca. Tvoj Zekanobot će da bude najlepši, baš kao i ja. Hvala ti, Plavka. Valjda će se Zekanu dopasti. Naravno! Zekan voli mnoge stvari. Svoju ljuljašku, grickalice i naravno voli ružu. Ako sve to staviš na svog robota, sigurno će da bude najbolji. Ako tako kažeš, Plavka, izgleda da su Stanine ideje bile dobre. Moj robot se raspao. Bane je mnogo bolji od mene u upravljanju robota. Zar ne možeš ni malo da mi pomogneš, Medonjo? Ne mogu.
Da vidimo, u čemu je problem? Moj zakanobot se raspao. Aha, zamisli da gradiš gnezdo. Zaista? Tako je. Ni gnezdo ne sme da se raspada. Treba da ga osiguraš sa spoljne strane i to najdebljim grančicama. O, hvala ti, Plavka. Mogla bih i ovim delovima da zamenim mesta. Gotovo. Izgleda da Bane zaista ima dobre ideje. O, Ružo, sada ćemo imati čak dva zekanobota za igru. Svako svog. Naravno, ni jedan od tih robota ne bi postojao bez mene. Zaista, Plavka? O, ovo je veoma uzbudljivo. Jeste li spremni? 3, 2, 1... Sad! Evo! Jupi! Još ništa niste videli. Obratite pažnju. O, ne, to nije trebalo da se dogodi. Naravno, to nije mojih ruku delo. Fantastično! Sjajan je! Čekaj da vidiš što može moj zekanobot. Gledaj. Hajde. Kreni napred. Ne, ideš u pogrešnom smeru. O, stani! Pomoći ću ti. Hajde, zekanobote, pomozi drugaru. To golica. Možda je ipak trebalo da pomognem Stani i Banetu. Moj zekanobot se pokvario. I moj. Sad nemamo ni jednog robota. O ne! Ovo su bili najbolji zekanoboti ikad. Žao mi je, zekane. I meni. Možda je ipak trebalo da zajedno napravimo zekanobota. Oprosti, Bane. Oprosti, Stano. Ej, ne plačite vas dvoje. Sećate li se mojih robotskih poteza? Nešto mi je palo na pamet, Medonjo. Znam kako da napravimo pravog poslušnog robota koji se neće pokvariti. Hej, ne virite! Ovo je tajna operacija. Operacija Super Zekanobot. U redu, drugari. Vreme je za Super Zekanobota. Samo napred, Ružo. Evo ga. Kreni napred. Okreni se. Hodaj na jednoj nozi. Ovo je najbolji zekanobot na svetu. Ime mi je Stanabot. Veoma mi je drago. Levo, desno, tanjir s keksićima. Donesi ga meni, molim te. O, moj ružabot je fantastičan, ali vola bih više da je ruža sa mnom. Iako ne uradi svaki put ono što sam mu rekao. Ružabot ne voli lenje zečeve. Ružo, molim te.